osavremenjavanje opreme u oblasti obrazovanja, kulture, sporta i zdravstva u Pirotu i sredstvima iz Fonda oportuniteta Ministarstva pravde. Kroz ovaj program biće unapređen i rad službe dečije stomatologije Pirotskog doma zdravlja. Planirana je nabavka savremene stomatološke stolice sa svom pratećom opremom. I to je, kaže direktorka, veoma značajna donacija. Kako u kvalitetu pružanja zdravstvene zaštite dece, tako i u zaštiti, znači i dece pri pružanju zdravstvene zaštite, a i samih zaposlenih. Zašto smo aplicirali za stomatološku stolicu? Zato što u dečjoj preventivnoj stomatologiji imamo tri ordinacije i poprilično zastarelu opremu. Imamo, na primjer, stolicu jednu koja je najnovija, da tako kažemo, iz 2005. godine i dve stolice iz 1995. godine. Imaju i saglasnost Ministarstva zdravlja da se počne sa realizacijom projekta i raspiše javna nabavka. Prvi put novac iz oportuniteta dobila je i Narodna biblioteka Pirot. Nabaviće novu audio-video opremu za rad u novim prostorijama posle rekonstrukcije zgrade Doma vojske. Imaćemo i konferencijsku salu i upravo ova sredstva i oprema koje budemo nabavili biće namenjena opremanju konferencijske sale. Ona je značajna za biblioteku zato što je to mesto gdje ćemo kasnije organizovati kulturno-umetničke programe, različite manifestacije, naučne skupove ili okrugle stolove, ali sa druge strane neće biti namenjena samo biblioteci, već može da služi drugim ustanovama kulture, različitim organizacijama, start-up centru. I smatram da ovakav projekat je značajan ne samo za biblioteku, već i za grad i da biblioteka kao jedan, da kažem, hram znanja zaslužuje da ima adekvatne prostore, adekvatne uslove za rad i da treba što više da je posećuje. Posećuju je neretko i đaci gimnazije, u kojoj će novcem iz ovog programa ove godine biti renovirane i opremljene svlačionice u fiskulturnoj sali i trim kabinet. I u okviru tog projekta je nabavka neke opreme i uređaja za taj trim kabinet. I naravno veoma smo zadovoljni, 24 godine nije renovirana sala Sokolane, unutrašnjost Sokolane, odnosno slačionice, fiskulturna sala, trim kabinet. Mi se nadamo da ćemo renoviranjem slačionica, to su dve slačionice po 20 metara kvadratnih i trim kabinet 30 metara kvadratnih, napraviti bolje uslove, lepše, prijatnije atmosferu. Planirana je zamena, znači, poda, pločica, zidnih, podnih, inventara u slačionicama, u trim kabinetu, rekla sam, oprema, uređaj i sprave. Renoviranje će biti značajno, dodaje, i za sportske klubove koji Sokolanu koriste za treninge. Škola je prošle godine kroz ovaj fond nabavila nove računare. Ove godine iz okruga su novac dobili i Dom zdravlja dr. Jovan Ristić iz Babušnice za unapređenje stomatoloških usluga i predškolska ustanova Dragica Lalović iz Bele Palanke za unapređenje uslova za boravak dece. U fondu koji je formiran od sredstava stečenih na osnovu odlaganja krivičnog gonjenja bilo je 500 miliona dinara, a novac je za realizaciju projekata dobilo 180 ustanova i udruženja u Srbiji. U fondu koji je formiran od sredstava stečenih na osnovu odlaganja krivičnog gonjenja bilo je 500 miliona dinara, a novac je za realizaciju projekata dobilo 180 ustanova u Srbiji.